Prikupljanje potpisa građana za republičku i lokalnu listu počelo je danas u Gradskom odboru Socijalističke partije Srbije. Prema rečima predsednika Gradskog odbora ove stranke Vidojka Panajotovića, zainteresovanost je velika. Imamo tehničkih problema, mi smo radili to ranije preko organa uprave, imali smo više punktova, radili smo šefovi mesnih kancelarija i to je bilo sve kako treba. Sada u gradu imamo 5 notara, vidim da su došli samo jedan kod nas ovde, a dogovorili smo bili 2. Ljudi malo negoduju, ali strpljivo čekaju i sami ste svedoci da posao ide. Dodaje da ova stranka ima kompletnu odborničku listu za svih 56 mesta u lokalnom parlamentu. Za podršku kompletne lokalne liste potrebno je 1680 overenih potpisa. Mi ćemo ovde raditi, radit ćemo i sutra, ako treba i prekosutra, nije sporno. Mi ne jurimo broj jedan, jednostavno, tako ali smo zadovoljni odzivu naših članova, ponovo ponavljam, vidite sami od jutros od 8:15, iako je bilo zakazano u 9, pa su nas zakazali malo notari, došli u 9:30, dok su tehnički pripremljeni, dosta 10 sata i zato ponovo apelujem da ne znam, nešto promene zakona mora da bude. Mogli smo da overavamo i sudu, mogli smo da overavamo i kod opštine za lokalu našto, jer nama je 1680 potpisa valjnih, treba da spremimo da bi predali celu listu, mora da primite to ogroman broj ljudi koji je ogromna frekvencija koja treba dođe u prostorije Socijalističke partije Srbije. Ali nije to samo kod nas, to je kod drugih partija. Osim kompletne liste za lokalne izbore, ova stranka ima kandidata i na poslaničkoj listi. Kandidat za narodnog poslanika je Zorica Đorić.